I kao što smo već u prelistavanju naslova rekli, živa legenda Silikonske doline Steve Wozniak i njegova supruga dobit će srpske pasoše, najavio je predsednik Aleksandar Vučić. Suosnivač kompanije Apple izjavio je da želi da promoviše Srbiju do kraja svog života. Sud Bosne i Hercegovine odbio zahtev za premeštanje postupka protiv Dodika u Banja Luku. Izraelske odbrambene snage saopštile su da su otkrile jedno od najvećih skladišta oružja tokom kopnene operacije u severnom delu pojasa Gaze. Rat između Izraela i Hamasa može da pogorša postojeće pretnje međunarodnom miru i bezbednosti, upozorava Antonio Guterres. Ove i ostale vesti iz zemlje i sveta u prelistavanju štampe komentarišemo sa Dragoljubom Kojičićem, političkim filozofom, i Robertom Čobanom, predsednikom Color Press Grupe. Dobro jutro. Dobro jutro, Graša. Dobro jutro. Buongiorno. Dobro mi došli. Bilo bi lepo još da smo na nekoj drugoj destinaciji, pa da se tako pozdravimo. Brojne su vesti na današnjim naslovnim stranama i svega ima, i raznih sastanaka koji možda najavljuju da se nešto menja, ali ajde prvo samo da završimo ovu priču koja traje još od juče. Wozniak u Beogradu dobija srpski pasoš, nije jedini, znamo, mi volimo da ugostimo te, jeli, svetske face, tako da kažemo, i da ih jednim delom prisvojimo, da kažemo da su naši. E sad, ovaj sastanak, bila je juče premijerka ovde, kod Jovane, i rekla je kako se zaista desio, nije bilo ništa plaćeno Wozniaku. Ovo se shvatio, Marko Tipsarević je bio, jako, da, Tipsarević je bio, da. Jeste, on je bio ta spona, čovek došao ovde, imao simpatije prema Srbiji, sad ih je i potvrdio, kako smo mogli juče da vidimo, ali od ove, da kažemo, spontane posete, hoće biti nešto posle. Pa znate kako, baš si rekao, svašta ima na naslovnim stranama, samo nema preizborne kampanje u onom, jel tako, kao da izbori nisu za, evo, što kaže, manje od... Što ne znači da mi nećemo ovde i to... Ma ne, naravno, ali prave preizborne kampanje prosto nema. Sad, naravno, mnogi će reći da je i Wozniakova poseta neki deo preizborne kampanje predsjednika Vučića, gde on očigledno želi da pruži poruku, i to je nekoliko bilo takvih događaja, da se obraća toj nekoj mlađoj populaciji, ali kad vama dođe Steve Wozniak, to znači da se vi ne obraćate, ne znam, možda svojim tradicionalnim biračima, penzionerima ili ljudima koji ni ne znaju ko je on ili nisu konektovani sa njegovim dostignućima, nego da govorite o nekoj tehnologiji, o nekom napretku, pa onda onaj spot vezan za veštačku inteligenciju, ako ste videli kako bi Srbija izgledala, pa ne znam, čak i ovaj intervju u Ninu, u današnjem Ninu, posle 7 godina, ali tako, i posle ono poprilično nekih, nazovemo to, neprijateljskih odnosa, govori da se SNS, odnosno predsednik Vučić, da se poče obraćati ovoj strani, ako je bilo komentara da je samo bitka između SPS-a i SNS-a za njihov korpus birača i ovo sad što se desilo sa onim pevanjem. Tako da je ovo postoje naravno značajna i on je stvarno istorijska ličnost, je li tako, 20. i 21. veka, i svaka takva ličnost kada dođe u Srbiju, ja znam, mnogo takvih situacija, trenutno postoji i inicijativa za dovođenje Ilona Maska, isto tako, sad da ne pričam neke detalje dok ne bude potvrđeno, ali je jako važno i pokazalo se da i glumci neki koji su došli, posle se snimali brojni filmovi ovde, i to prosto nikada ne može da bude loše. Da. I predsednik rekao dok je živ i da će nastaviti da promoviše Srbiju, i ovo jeste jedan vid promocije kada neka osoba ovog ranga dođe u našu zemlju, i evo što kaže Robert, očekujemo da će od toga posle i neki poslovi, jeli, tu da niknu. I sad mene interesuje, a to si mogao i ti da mi kažeš, ajde da uzmemo sad ovo što tvrdi opozicija, što je kritikovala da je to deo SNS-ove predizborne kampanje. Pa je li legitimno i da jeste? Pa je legitimno. Ako se setite, Vučić je bio u opoziciji kad je doveo Rudolfa Đulijana. Da se ja dobro sećam. Znači, ko vas sprečava da dovedete nekog? Imate valjda i vi neke konekcije. Imate i vi nekog Janka Tipsarevića koji nekog poznaje u inostranstvu.
Pa evo, dovedite ga. Znači, dovedite ga, ne znam ko je tad to me kumovao, William Montgomery ili kogod. Znači, dovedite ga, ne mora to da košta, ne znam nijakoliko. Ne znam, meni se prosto čini da, da sa te strane, kao da ne, osim ovih tribina koje radi Proglas, čiji akteri nisu kandidati na izborima, ova strana, gde se očekivala mnogo aktivnija kampanja te strane Srbija protiv nasilja, koja je nastala na tom talasu tih protesta, kao da nema kampanju. Naročito nakon ovog slučaja Miketić, prošle nedelje, ja bar ne primećujem ništa da radi. Jeste sve nekako utihnulo, je li vaš utisak takav? Imamo zapravo dva pitanja. Jedan je sama predizborna kampanja, da uđemo u njenu strukturu. Dakle, predizborna kampanja se uglavnom vodi na tome, nažalost, od strane opozicije da se isključivo pljuje. Dakle, ona nije pozitivna kampanja u smislu mi smo uradili ili mi imamo ideje ili mi imamo konstruktivnu kritiku ili konstruktivne predloge, pa se kandidujemo da mi budemo vlast umjesto vlasti ili da se mogu segmentarno popraviti. Da, nemamo mnogo toga što je što je regrutovano od strane opozicije što bi mogli da komentarišemo osim toga u Vučiću, je li? Ali nešto moram da dodam, pošto je gospodin Robert dolazi iz Novog Sada, dakle, vidite ovako, samo u zadnjih nekoliko godina, ovdje je bilo nekoliko veoma prominentnih ljudi iz tog sveta, velike svetske estrade. U Novom Sadu je bila Charlotte Rampling. Dakle, apsolutno, po mojom mišljenju, veća glumica i od Vanese Redgrave. A dolazila i Vanese Redgrave kada je u Beogradu sniman Koriolan i kada je bio upravo Ray Fiennes. A ima još jedna ličnost koja je možda i najzanimljivija, samo što čovjek nekako odlučio se da se povuče. To je Sergej Polunin. Verovatno najveći baletan svih vremena, koji je inače bio i prvak britanskog baleta i u Sjedinjenim Američkim Državama, ali ko odlučio da se povuče, eto tako mu dunulo, pa još stigao i da stavite tetovažu, recimo, Vladimira Putina i tako da. Dakle, mnogo ljudi dolazi ovdje. Također, i Sergej Polunin je dobio. Za Charlotu smo nešto stidljivo to... To je baš prošlo. Tek kad se desilo, smo videli da je bila. Ja sam, da prostite, pošizeo na moje prijatelje iz Novog Sada, što mi nisu signalizirali da dolazi i da će u Srpskom narodnom pozorištu da se obrati auditorijumu ova Charlotte Rampling. Zato što je previše stidljivo objavljeno, sam znao na vreme, ja bih otišao... Ja u Novom Sadu, pa nisam video... Vidite, Novi Sad, eto, znači, a u Novom Sadu sad imate i interesantne izložbe i u Galeriji Matice Srpske i koje kude, ne samo zato što je on bio grad kulture, tako reći, to je prosto jedno svetsko žarište kulture. Evo, ponedjeljak je bila unuka Charlie Chaplina, ja sam bio s njom na ručku, Aurelija Chaplin, koja nije samo unuka Charlie Chaplina, nego je i vrhunski performer. Da. I baš u komentarima ljudi su uveličavali tu sliku iz Madere da vide da li liči. I zaista isti deda, stvarno isti deda. A s druge strane, ona je unuka sa druge strane Eugene O'Neill-a, znači dve tako velike ličnosti su u njoj. Pedigre i po. U martu će Aja Junge dovodina. Aj, pošto si ručao s njom, je li duhovita? U stvari, on privatno baš i nije bio duhovita. Pa da, ona jako je normalna, jako je sve zanima, ono sve o čemu smo pričali, ona je odmah se uključivala, pitala i baš je, mislim da je sjajno da je, ona će Aja Junge dovodi na Beogradski festival igre u martu mesecu i prosto iz raznih sfera i mi imamo tu kad odete u hotele poput recimo Metropola ili Esplanade u Zagrebu, vi vidite galeriju crno-belih fotografija, ne znam, iz 60-ih, 70-ih, koje sve dolazi u Beograd i Zagreb i kak filmovi su se snimali. Mislim, neki će to nazvati nekim možda našim kompleksom oduševljavanja velikim zvezdama. Ja mislim da je to dobro i da je ta vrsta proklanelja. Lepo je, brate, da se nekome diviš i da se oduševljavaš. I da neko ko je na zemlja koja je imala takvu reputaciju, ne znam, prethodnih decenija, znači sada ima mogućnost da takvi ljudi dolaze, snimaju filmove, da potencijalno otvaraju neke fabrike, poslove. Prosto, e sad, ako to neko iskoristi za svoju promociju, kampanju, poslovnu, čak promociju, kada je, sećate se, kad Elon Musk, to smo ovdje komentarisali, kupio Twitter pre
je li tako, dve godine za 40 milijardi, jedna fabrika sad da ne imenuje koja je iz Novog Sada je rekla da je Elon Musk ponudio da kupi tu fabriku. Sad, naravno, svima je bilo jasno da to ne može biti nikako istina, ali svi tu negde pokušavaju da se očešu za ta velika imena. Kada neko stvarno dođe i kada neko stvarno dobije pasoš kao što će Voznjak dobiti, to onda stvarno ima težinu. Da. Ovde je pevala Ana Netrebko, čoče, najveći sopran u 21. stoljeću. E, dobro, to smo i propratili, bar mi ovde K1 Tanjug i to je bilo. I dali smo značaj tome što ne možemo reći za Charlotte Rampling, koja je onako, ne mogu kažem da mi je jedna od omiljenih glumica, ali je svakako... Pa ja mislim da su organizatori prosto nisu dovoljno to podbacili. E, ali... Hoćemo da nastavimo sa kampanjom, sad kad ste mi počeli, pa da, ajde, da ne mešamo. Šta vi kažete, ovo komentarišete, s početka priče? Za opoziciju, kako teku izbori. Pa znači, ja sam jedan puta se prisetio jedne priče iz čitanke za prvi ili drugi raz do osnovne škole, kao metafore koja najbolje ilustruje kako stoji stvar u odnosu opozicija vlast. Dakle, to je ona čuvena priča o cvrčku i mravima. Mravi su zidali puteve, gradili železnice, gradili anti-covid centre, gradili klinike, škole, dovodili razne investitore sa strane, a cvrčak je pevao i vikao uva Vučiću, uva Vučiću. I onda sada, kako da imate predizbornu kampanju? Na čemu da temelje predizbornu kampanju? Samo da ponavljaju to isto uva Vučiću. Pa dobro, na kraju krajeva imaju pravo da ponavljaju. Ali nemaju pravo da pređu granicu pristojnosti, to je problem. Da, ali taj cvrčak je i u maju, kad mu je ovaj veliki mrav nudio izbore, on nije znao da prepozna trenutak, pa ih tad ih je odbacio. Problem je što cvrčak nije, što kaže, autentični izvođač onoga što mu je osnovna delatnost. Nije izvođač politike. Znači, ovdje se radi o tome da imate nekoliko grupacija, političkih grupacija, od kojih nijedna nema nikakav program. Pazite, nikakav program. Znači, ovo govorim, što kažu, pod punom odgovornošću. Dakle, imate jedno 5-0, pa sad sve to kad saberete u neku vrstu predizborne koalicije ili potencijalno postizborne koalicije, onda ćete opet dobiti nulu. 5-0 je nula. Dakle, zašto ja ovo govorim? Zato što sam ja ubeđeni demokrata. Od 89. 90. bio sam u procesu, čak i pisao jedan od prvih programa, zahtevajući demokratiju, ja vapim u stvari za time da imamo jednu kvalitetnu, jaku opoziciju, jer to konstituiše društvo. Meni je cilj da Srbija kao takva napreduje. E sad, Srbija jeste u kontekstu demokratskih definicija napredovala. I Srbija jeste ozbiljna zemlja i to joj niko ne zamera ni na zapadu, to je interesantno, uključujući sve te forume koji se bave ispitivanjem ili monitoringom kakva je situacija sa građanskim pravima, sa demokratijom. Dakle, vi čak i opozicija ne može da zameri, da tako kažem, demokratski deficit ovoj vlasti. Ona samo viče uva Vučiću zato što ga ne voli. Znate, to je nedovoljno. Pazi, nedovoljno je da se kreira srpska budućnost, politička budućnost, a nedovoljno je da se utemelji demokratija koja je također naš vitalni interes. E, šta je sad, ajde ako analiziramo od 2020. ne moramo da idemo dalje, šta je po tvom mišljenju glavni problem opozicije? Nisu tamo neki neiskusni ljudi da kažemo sad smo iznedrili neke mlade, potrebna su nam bila sveža lica, pa tamo imaju ljudi sa ozbiljnim političkim iskustvom, sa karijerama dugogodišnjim i kako je moguće, sad se opet vraćamo ovo što smo imali ovu priču od Kojičića, Cvrčka i Mrava, čekajte, meni je recimo to najveća fascinacija, da ti ne možeš da prepoznaš koji je povoljan trenutak za sebe da tražiš izbore. Ali šta ti kažeš? Šta je najveći problem? I kada imaš povoljan trenutak, po znacima navoda, kako ga to sad zvučalo, one proteste koji su zaista bili masovni, oni su dopustili da ti protesti se svedu na par desetina ljudi na kraju i onda kad su vidjeli da je potpuno se obesmislilo i kada je predizborna kampanja započeta, onda su rekli, ok, sad više nećemo to, a prosto su imali u jednom momentu zaista ogromnu kritičnu masu koju nisu iskoristili. Pa mislim da je problem upravo to što si rekao. Možda da ima više mladih
i nekompromitovanih i neistrošenih ljudi možda bi bilo bolje. Pa dobro, ali bilo je i talac i toga u opoziciji. Evo ti od Pavla, Pana, dalje. Pa dobro, eto. Mislim, Pavle je možda tu i svetli primjer. Ja stvarno ono ne mogu ništa loše da kažemo za dečka, niti u nekim izjavama, niti u nekom ponašanju. Ali svi ovi... Pa što kažeš, ne ističe se ni po čemu. Pa ne, ali pogledajte vi sve ovo. Znači, imamo... Imamo sad koaliciju Tadića i Radulovića, znači dvojce koji su svašta već bili do sada i koji bi po onome što smo čitali trebalo da budu na potpuno suprotnim stranama. Znači, Radulović je bio antivakser ili dalje antievropski opredeljen, sklon nekim teorijama zavere, barem to što smo videli. Oko njega Boris Tadić je sve kontra ili barem govorio da je sve kontra. A čitaju li to građani? Čitaju li to? Ok, vidjet ćemo kako su pročitali 17. Ali je li razumeju ljudi to? Ne, vidjet ćemo. Ja prosto u neke sinergije, matematičke, digitron sinergije ne verujem. I ne mislim da će to sad, evo, mi smo imali 1,5 i on je imao 1,7, pa će to zajedno donesti 3,2. Nisam siguran. U tom slučaju. Onda imamo Čedomira Jovanovića koji je sad ušao u uragansku kampanju ovu sa tim snimanjem videa, društvenih mreža, spotova, uglavnom targetirajući Đilasa i prosto jasno da je tu njegova funkcija da skine deo procenta ovoj listi Srbije protiv nasilja. Onda imamo desnu opoziciju ili ovu... Evo i oni su najsrodniji, tako da kažeš, pa nisu ni oni mogli svi zajedno. Pa nisu mogli, znate šta, tu se stalno vije nad svim tim grupacijama oblak međusobnih sumnjičanja, kako se Vučić jednom nasmeo kada je rekao svi su oni moji, sve ja njih podjednako volim. Ja mislim da svi oni jedni za druge misle da su oni u stvari, da ti drugi rade za Vučića i kada prođe 17. da će u 18. ujutru samo reći ok, mi ćemo, iako smo se kleli da nećemo ići nikad u koaliciju sa SNS-om, da će ući. Tako da ja mislim, iako se činilo pre mesec dana drugačije, ja mislim da SNS dosta relaksiran ulazi u ove izbore. Beograd će verovatno biti najproblematičniji zbog svega što se dešavalo i zbog same strukture biračkog tela ovde, ali SNS radi neke stvari koje radi do sada i to je prosto njihova kampanja je očekivana, s tim što ima mnogo više ovih spotova i poteza koji su usmereni na mlađu, da kažem, generaciju, a prosto taj nedostatak bilo kakve inicijative, a nije da nije bilo tema o kojima bi oni mogli da pričaju i kritikuju vlast. Ja ne znam, ili to meni neko promiče, ali evo idem i u jutarnje programe i koliko stižem. Pa opet se vraćamo na ono da ne umeš da prepoznaš o čemu treba da pričaš. Pa da, ali ja, toliko toga je bilo i toliko toga je stavljeno kao zamerka ovoj vlasti i ništa se sad, znači, dovedi nekog iz inostranstva, napravi neku duhovitu kampanju kao što je najefektnije ovo što radi i Proglas. Zaista je najefektnije i to što oni pričaju, iako su to ljudi koji se neće kandidovati, oni idu po tribinama, Kraljevo, Zrenjanin, masa ljudi tu dođe, ali onda polazimo, ok, jeste vi, znači, otpor 2023. ono što je bio otpor 2000. godine, znači, ljudi koji nisu se kandidovali, ali su gurali opoziciju. Međutim, posle 5. oktobra svi otporaši su našli vrlo lukrativna uhlebljenja kada su ovi došli na vlast. Tako da, nekako, potpuno nejasno mislim da je tu glavna stvar. Tada je Zapad vrlo jasno rekao, mi vas guramo, hoćemo se sruši Milošević. Sada to Zapad ne govori. I sve optužbe, kao oni idu u strane ambasade, ovi iz opozicije, po naloge, to nema veze, ovi strane ambasadama, evo ja svaki dan sam u kontaktu sa diplomatama zbog magazina Diplomacy & Commerce, oni pojma nemaju, da ih pitaš da nabroje troje ljudi iz opozicije, oni ne bi znali, što je tužno. I nije im jasno kako su uvedeni u priču. Ovo što je Robert rekao što se tiče opozicije, svi oni negdje imaju taj oblak sumnjičavosti. Ko će sutra 18. da ode sa Vučićem i svi se oni sad zaklinju da neće, ali nikad više se ni SPS nije zaklinjao na vernost i lojalnost svom koalicijnom partneru. Ovde, znači, postoje dva politička modela. Jedan je taj model ko će koga bolje da opanka ili ko će uspeti da se u nekakvom privatnom smislu približi drugoj strani, znači, bez političkih prefiksa.
A sa druge strane imate ono što Amerikanci zovu sedimentacija autoriteta, taloženje autoriteta. Dakle, Vučić nije krenuo kampanju juče. On 10 godina u stvari vodi permanentnu, konstantnu kampanju, ali ne u smislu obraćanja publici borbe za glasove, nego u smislu dela. A sad opozicija, čije može da izađe? Naravno, opozicija ne može da bude odgovorna zato što nešto nije izgradila, ali ona ne samo da nije izgradila, nego on, pazite, koja retorika je išla iz usta opozicije? Otprilike, srušit ćemo Beograd na vodi, spomenik Stefanu Nemanju, Nemanji da ne objašnja koji je njegov istorijski ili metaistorijski značaj za naš narod i hvala Bogu da se neko setio to da napravi, preselit ćemo sa podcenjivanjem u Marinkovu baru. Iako Jovan Bjelić, recimo, naslikao onu čuvenu sliku Oluja u Marinkovoj bari, jedno od najvažnijih srpskih artefakata umetničkih srpskog ekspresionizma, koji je ozbiljan, Nadežda Petrović, i tako dalje. Znači, pokazala se neškolovanom, nekulturnom, uzela je Marinkovu baru kao metonim za nešto bez veze, onako, ili da, povezivala sa jednom etničkom zajednicom, ružno, pocenila tu veliku i ozbiljnu etničku zajednicu. A kod Vučića je druga stvar, znači, on izlazi pred glasačko telo i zato mislim, slaže se Robertom da izlazi relativno relaksiran, naravno, uvek se treba pitati, jer, pazi, svaki narod je pomalo iracionalan, svega uvek ima, ali je činjenica da on izlazi sa delom, opus, znaš, ima svoje delo, što kaže Njegoš, ima su čim izaći pred biračko telo. Sa druge strane, baš ta desetogodišnja kontinuirana posvećenost gradnji, pa i ona predstavlja neku vrstu ideologije, i to je argument za budućnost. Znači, ovde imaš ideologiju, daj da pljunemo, mislim, ili ružno da govorimo, a ovde sa druge strane imaš ideologiju gradnje. Jer ono što je za Srbiju ključno, pazi, da bi se osmislilo 1000 godina istorije, da ne bi otišlo u prah i pepeo, što je moguće, i da bi se na kraju obezbedilo i sledećih 1000, 2, 3 godina, ti moraš nešto da izgradiš. Pogledajte u kakvoj je ovde sinergiji, da tako kažem, ekonomski aspekt jedne politike, politike razvoja sa bezbednostnim. Pazite, mogu na ovaj da prete, čitam ja i komentare, sad ćemo mi vas zasrediti, nema ništa od toga. I sa treće strane, diplomatski ugled, autoritet u diplomatskom svetu, koji je dobar ne samo tamo kod onih zemalja koje su opozvale priznanje Kosova, što je evidentno i to treba zapamtiti, nego ja mislim isto tako da Zapad prepoznaje da je u stvari njegov prirodni sagovorni korespondent, upravo čak i sama ličnost Vučića. Da. I kad smo kod tog, kad smo sad pomenuli ovaj Zapad, bila je juče prekjuče vest da je međunarodna zajednica kritikovala Prištinu zbog prekomerne upotrebe policijskih snaga na severu Kosova, i kad morali smo 2 puta pročitati da vidimo da li smo dobro pročitali, jesi li u tim redovima ti video nagoveštaj nečega? Pa imali smo već te neke kritike i najave sankcija i sankcije i pre, da kažem, Banjske, evo da kažemo, kao nekog prelomnog momenta gde onda opet nešto se prešlo kontra naše strane, ali ja ne vidim da se Kosovo uopšte pominje kao tema. Zanimljivo je, ovi izbori uopšte ne eksploatišu Kosovo, desnica tu nešto kao se time bavi. Ali i ono stidljivo, evo i Boško je bio pre neki dan ovde, a ako je 2 minuta se dotaknu Kosovo. Jel tako, nešto noću prelaze na Kosovo, tamo dižu ruke, ali kod Boška vidio sam ovaj neki duhoviti spot gde juri tamo nekog što hoće da prevari seljaka. Ne znam, jeste videli taj spot. Na njivi se nešto jako zabavno dešava. Prosto i njima... Ima duhoviti kampanje. Da, pa ima stvarno, čudna je, čitava kampanja je vrlo čudna. I njima, prosto to kao da nije tema, setimo se prošlogodišnjeg izbora, Rusija, sankcije, rat, sve, iko pominjem, ne... Apsolutno nije tema. Bliski istok, kako je došlo do polarizacije posle 7. oktobra ovde i na društvenim mrežama i do nekih izliva i antisemitizma i sve, ni to više nije tema. Špijunska afera nije tema. Molim? Špijunska afera, kada je ovaj hrvatski špijun uhvaćen... Pa dobro, to ni ne može da bude tema za izbore. Mislim, nije tu niko... Ali ne tema za izbore, za rušenje vlasti ili tako dalje, ali jednostavno to je značajna društvena tema koja pokazuje između ostalog i u kakvom smo mi okruženju. To niko nije tako. Zašto? Pa zato što društvo uopšte ne interesuje.
da iskoristila svoj potencijal. Ja bih se bavio time, čak i kao obični građani su se bavili time, osim opoziciju. Ne, eto, jedino što je bila zaista tema koja se usijala, to je bio taj slučaj Miketić pred 10 dana ili koliko već, i on je isto nestao, čovjek se sklonio iz kampanje. Nekako zaista te stvari koje su bile centralna tema pre godinu dana, znači Rusija, Kosovo, nasilje, school shootingzi u maju mesecu, apsolutno više ničega nema. Ili ja nekako na to ne... Ali evo, imam taj reality check svaki drugi, treći dan u prelistavanjima, ne vidim to nigde. Da, ali sad kad si pomenuo Miketića i rekao si sklonio si iz kampanje, on je, ako se ne varam, bio visoko na listi, 29, ako se ja dobro osjećam, 29. I kad kažeš sklonio, on sad, ako znaš, ako ne znaš, ja ne znam sad tačno kako ide procedura, jel on može sad u ovom trenutku, ako zaista čovjek napušta, se sklanja iz kampanje, da se skloni sa liste? Ja mislim da procedura neće biti postata. Sad ne može više, ali može posle izbora, naravno da može da kaže ja ne želim da budem poslanik i ne želim ako bude imali toliko, ili oni kažu ne možeš, ali i okej, mislim, to je prosto bilo kako je bilo, nije čudno, i to bi iskorištavali jedni protiv drugog da se pojavilo u Americi i u Velikoj Britaniji, da ne pričamo, pre desetak dana sam bio u Londonu, pa sam uvek pokupujem sve lokalne dnevne novine, pa listam, da vidim, sad su se recimo obrušili su se na princa Charlesa, baš Guardian je imao istraživački tekst, da pare i imovina ljudi koji umru bez naslednika u nekim delovima Engleske završava u džepu kraljevske porodice i da ona to ne koristi za humanitarne svrhe, nego za opravku privatne imovine, za popravku svojih dvoraca, i to je sad baš velika tema. Tamo bio sam u Windsoru, znači niko nije im apsolutno, niko svet, ni kraljevska porodica, ni videli smo i Boris Johnson, i svako bi tu pustio, pa mislim imali smo onaj gotovo porno razgovor između Charlesa i Kamile 90-ih, koji je pušten u transkriptima nakon što su se razveli Diana i Charles. Znači, to je nešto što bi prosto svako koristio protiv političkih neprijatelja. Sad je samo, naravno, bila je zamjerka protiv predsjednika Vučića, zašto je on to na neki način najavio u hit tweetu. Sve ostalo je deo kampanje. Naravno da je neprijatno svakome da mu se nešto iz intimnosti i privatnosti pusti, ali prosto u današnje vreme tehnologije svako treba da pazi šta radi i na koji način. Mnogo više da nije to snimala, hoće da kaže, nije to snimala nikakva državna bezbednost tajno, nego je prosto snimak nastao, sami su to snimali. Ali je prosto nestalo i to sad, stvarno, to nemaš ništa sa reći. Ovo čovjek je rekao, ja se povlačim iz kampanje i ono, vidjet ćemo kako će biti njegova politička sudbina. Ali je nemoguće da se na toj strani sa tim spektrom gde su se konačno ujedinili, glavna je zamerka bila tog dela javnosti i Utisku nedelje se stalno to ponavlja kod Olje Bećković, što se ne ujedinite, što se ne ujedinite. Evo sad su se ujedinili, sad su svi tu i nekako opet ništa. Mislim, meni je to gotovo neobjašnjivo. Brojne su teme, kao što sam rekao na početku. Ono što je takođe već skoro dva... Je li danas tačno dva meseca? Od 7. oktobra? Koji je danas datum? 6. 7. Danas je tačno dva meseca od kako je Hamas na onom festivalu upao na teritoriju Izraela, pobio one silne mlade ljude, i evo, vidjeli smo kako sad traje bilo ovo primirje koje je bilo 4 pa 2 dana, pa koliko već sad i ono više nije na snazi. Vašington upozorava Izrael zbog palestinskih žrtava u Gazi, i sad ovaj tekst o kojem piše Politika, da ne smeju da rade i da intervenišu na jugu kao što su činili na severu. I s druge strane imamo Putina koji imao je tu mini turneju po Emiratima i u Saudijskoj Arabiji. Danas mu dolazi iranski predsjednik u Moskvu. I šta sad, ima li nekog nagoveštaja ovde da će stvari krenuti u nekom drugom pravcu? Ovde se prvo otkriva jedna stvar koju je neko mogao i da predvidi, neki ozbiljni analitičar ili bolji poznavalac novije istorije, a to je da kada je krenuo sam konflikt između države Izrael i Hamasa,
u Gazi. Dakle, već tad moglo da se predvidi, da se pretpostavi da postoje nekoliko koncentričnih krugova koji će po onom sistemu hijena da vrebaju, da kažem, svoju priliku ili neke potencijalne konflikte pritajene, latentne, koje inače decenijama naravno postoje, da ovo aktivira i to u zavisnosti od odnosa snaga. Recimo, Sjedinjene Američke Države su krenule malo brutalnije i eksplicitnije da podržavaju invaziju Izraela u Gazu, pa su onda reterirale, su shvatile da, kao što rekao, postoje koncentrični krugovi. Jedan je arapska solidarnost, drugi je bujanje islamskog nacionalizma, nezavisno da li su Arapi ili nisu Arapi, i treće, jedna vrsta, ako može tako se kaže, građanskog otpora širom sveta u kome učestvuju i sami Jevreji. I u ovom tekstu oni kažu da počinje se menja slika ljudi prema njihovoj intervenciji, prema njima. To otkriva jednu konstantnu prirodu sveta koja je dobra, a to je to da nisu politički igrači samo vlade zemalja, nego da postoji faktor građana, naroda ili ono što je Rousseau govorio, opšta volja. Znači, postoji opšta volja. A koliko je jaka ta opšta volja? Izuzetno jaka. Ja mislim da upravo sve ove promjene koje se dešavaju na tom transparentno vidljivom delu političkih stavova, uticaja, odluka, kao recimo u Sjedinjenim Američkim Državama, pogotovo u osjetljivom trenutku pred godinu izbora u SAD, mora da se vodi računa upravo i o tom građanskom sektoru. Pazite, taj građanski sektor, jedni su ti koji su za mir, znači prosto mirotvorci, znači ne govorimo da li su na ovoj ili na onoj strani, nego koji su za mir, ali imate i, ja samo čekam kad će se probudi Muhamed Farakan. Kada će onda izvede 2-3 miliona ljudi pres Capitol Hill, kao što je znao, on ili da tako kažem neko drugi. Ali to vam je situacija i u muslimanskim zemljama. Znate kako, u ovom trenutku ne vode glavnu reč, kažem, oni koji su na vrhovima vlasti i koji su eksponirani kao vidljivi deo sante leda, nego upravo one mule koje danas svaki dan u džamiji govore sad je došao trenutak za finalno rešenje. Obe strane, inače, tamo su sklone finalnom rešenju. I naravno, šta mislite, zbog čega Egipat neće da primi, recimo, stanovnike Gaze? Pa zato što bi sa njima primio regrutovo... Znam, uvezao bi dobar deo i tih ekstremista, jasno. Ne samo to, nego da je baza u stvari ekstremne politike Al-Gama al-Islamija u samome Egiptu i samo bi dobili, da kažem, regrute za neku novu utakmicu. I samo da završim, pošto smo pomenuli Ilona Maska u jednom kontekstu koji se nameće sve više kao interesantna ličnost, a po mojom mišljenju i veoma pozitivna ličnost. Inače, on je rekao ovako, pa što mislite za ta deca koji su pobijeni roditelji, arapska deca, palestinska deca, u nekim ranijim sukobima, počeći od Intifade 1, 2, 2, 3, i on Kipurskog rata je sad, to su ljudi naše godine, odnosno Roberto ih više nego moj, on je rekao, pa oni će biti najmilitantniji upravo eksponenti. To je za očekivanje. Znači, to je sad svakome jasno. O tome se radi. Znači, dva benefita ima od ove situacije. Jedan, sve je postalo jasno, više nema skrivenih igara. I drugi je to da će ovo što smo rekli, opšta volja, volja naroda, bilo gde da je u svetu, da počne da zauzima svoje mesto kako je otprilike u demokratskoj istoriji i pripada. Da. Ali imamo i republikanci su blokirali izglasavanje u pomoći i Ukrajini i Izraelu i evo i tu se vide neke stvari i sve ovo što se dešava na terenu i kao što sam rekao malo pre da su Amerikanci upozorili Izrael, ali opet sve vreme upozorili su, savjetovali, agitovali kako god, ali kažu mi neosporno pomoć pružamo Izraelu i dalje. Pa, to je konstanta. Samo bi se osvrnuo na ovo što je rekao kolega da i Jevreji učestvuju u tim protestima. Zanimljivo je, Jevreji njujorški su masovno izišli, blokirali Central Station u znak protesta zbog prekomerne upotrebe sile u Gazi. Ali ne možemo da ne kažemo, ja sam to već rekao, ali ću ponoviti, nismo videli ni jedan protest muslimana od Malezije preko Novog Pazara, Sarajeva do Pariza na ono što se desilo 7. oktobra. Vrlo tačna primjera. Tako. Znači, mnogi Jevreji su protestovali zbog zločina države Izrael. I izvinjam se čak da preciziramo samo za naše gledalce koji se možda ne bave specifično time, ali veliki ideolog judaizma u Sjedinjenim Američkim Državama, da tako kažem na Manhattanu ili na Times Square-u još konkretnije, Lubavić, na primjer, on ima, da kažem, i svoje naslednike, oni su to i oni su imali hrabrosti da dignu glas. Međutim, kada je prvi onaj udar bio, znači pre nego što se dogodio
ovaj nesrazmerni odgovor države za zaista malo ko ja slučajno znam za jednog iz Indonezije, ali niko od istaknutih lidera. A kamoli da se skupi 1000 ljudi na ulici i demonstrira, ne samo 7. oktobra, nego teroristički napadi u Parizu, nevini ljudi su poginuli. Znači, treba da iziđeš, isto tako ti levičari koji se solidarišu, i okej, je normalno da se solidarišu sa slabijim ili ugroženim, ali malo je neprincipijalno i čudno i to ne možemo da tog slona u prostoriji ne imenujemo, da apsolutno nikad niko ništa ne kaže sa te strane i da tu apsolutno dolazi do sama činjenica sam ja te veroispovesti, bez obzira da li sam Arapin ili živim u Novom Pazaru ili živim u Parizu, ja neću reći za bilo koje ubistvo koje je učinjeno to, jer Bože moj, Izraelci su mu ubili dedu u Jom Kipurskom ratu, a ovde imamo ljude koji govore da Izrael preteruje, da ovo je zločin i to je prosto činjenica. Ovde mi je važan jedan komentar. Da bismo uopšte razumeli trenutak u kome se nalazimo, posebno iz našeg ugla, iz srpskog ugla na kraju krajeva. Prvo, to je odlično rekao Gutjereš, valjda već drugi dan od kako je krenuo sukob. On je rekao, tu nema nevinih, što je vrlo interesantno. Po dva, on je rekao, ne postoji vakuum. Znači, nema, ovi su krenuli, a ne, svi su, da tako kažem, bili saučesnici u tom procesu, ali sad ono što je najbitnije ovako. Pod jedan, mi moramo da se držimo neutralno zbog naše pozicije, ali postoji još jedna pozitivna stvar u svemu ovome, što će verovatno da se iskaže u relativno kratkom periodu, također i kad se okonča ukrajinska kriza. A to je da je čitavom svetu postalo upravo sve to jasno, da se ne može uvek okriviti samo jedna strana, nego da svet ako hoće da izađe na neki proplanak mira, nekog normalnog života, onda će morati da se kreira sasvim nova međunarodno-politička situacija, da se prevaziđe sve ovo što je ostalo u paketu istorije ili na đubrištu, što bi rekao. A je li ovo nužno moralo da se desi da bi se formirala ta nova o kojoj vi pričate? Pošto si ti filozofa, Mate, ja sam malo više profesionalac, ali si dobar uvek, Hegel bi to rekao, dakle, prosto je bilo nužno da se dogodi jedna takva preokretna tačka da bi se oslobodilo sve ono što predstavlja pozitivni bagaž naše civilizacije. Tako, slažem se s tom. E, dobro. Ali ako je moralo, ako smo predvideli da je moralo tako nešto da se desi, možemo li predvideti i šta je sljedeći korak? Apsolutno da. Znači, ovako, postoje dve mogućnosti za sljedeći korak. Jedna je da nestanemo svi zajedno u nuklearnoj prašini, ali ono što je mnogo izvesnije i što više odgovara, kako bih rekao, darvinizmu i prirodi čoveka da želi da živi, a ne da umre, to je situacija da je nama potrebno ili da se obnovi međunarodni poredak, jer nažalost mi sada o hladnom ratu možemo da govorimo kao o rajskom periodu. Idealno, tu i tamo po neki rat, ne znam, Vijetnam, Koreja, ovo ono, ali generalno čovečanstvo nije strepelo, nije imalo ono što je filozof Kierkegaard govorio, strah i drhtanje. Mi svaki dan čoveče, svaki čovek na planeti ima strah i drhtanje. Dakle, da bi se izbeglo to, da bismo ušli u nekakvu, da kažem, normalnu fazu funkcionisanja čovečanstva kao takvog, potrebno je ili da se restituiše to međunarodno pravo iz 46. godine ili da se na nekim novim principima ono i zasnuje. To je čak rekao Joseph Biden. A je li zrelo? Je li zrelo da se zasnuje, da se reformiše, zasnuje na novim principima? Zrelo je zato što je alternativa da nestane sve dođavola. Vidi ovako, u ovome trenutku prvo ispadaju kosturi iz ormana. Postoji mnogo konflikata koji su zamrznuti i sad su ti kosturi počeli koji će da krenu. Mi smo sad preskočili ovoj diskusi Afrike. Ja pitam je li zrelo, zato što meni čini da već malo kasnimo. U Latinskoj Americi, evo, Venezuela hoće da odvali 2/3 Gvajane, niko to primetio, nije, mislim, izišla je vest, ali niko ne govori o tome kao who cares. Znači, princip je ovakav, u svakom slučaju, međunarodno pravo mora da se formira, to je Biden rekao pre jedno dva meseca otprilike, na što je čak i interesantno Putin odgovorio pola veoma ozbiljno, a pola malo se onako i podsmehnuo ironično, rekao je prvi put da se slažem sa Bidenom, potreban je novi međunarodni javni poredak i pravo, naravno, ali sa druge strane ne možda onako kako misli Biden u Fukuyaminoj interpretaciji da jedna sila vlada svetom. Kraj istorije. Znači, uravnoteženo mi ne znamo šta da mislimo kad to dođe od strane Amerikanaca i
Bajdena kad pričamo o međunarodnom pravu. Pa dobro, i Putina isto tako. I Putin, dobro, ali mi na našoj koži prvenstveno oni 99. Stoji ovde uvek prisutna. Ali aj kad pomenu smo Putina, videli ste doček u Dubaju, u Saudijskoj Arabiji, vidjet ćemo kako će on dočekati predsjednika Irana danas. I gledali su naravno Zapad, sve oči su uprte, poslali su i neka upozorenja da se treba ograničiti to. Ajde, ja ću sad zbog gledalaca da ne idemo stručno, i ta saradnja i sve ono što se dešava, i nekako nam se čini da njih baš briga. Pa, govorili smo baš u kontekstu ovog rata na Bliskom istoku, Saudijska Arabija, po onome što sam ja čitao, ne na naslovnim stranama, nego iz malih oglasa, po znacima navoda, ima velike planove za budućnost. Planove koji su mirnodopski, u smislu, jedan moj prijatelj tamo postavlja muzički festival, jedan drugi prijatelj potpisao ugovor za 3 nova hotela u Saudijskoj Arabiji, jedan treći prijatelj radi skijališta u planinama Saudijske Arabije, dobili su svetsko prvenstvo u fudbalu, grade novi grad dole pored Sineja. Znači, oni planiraju da budu nova Evropa, centralno pozicionirana između radne snage i resursa iz Afrike, tržišta Kine, Rusije, Evrope, i oni slede ono što je uradio Dubaj, što su radili Emirati. I zato ja ne verujem da će eskalirati, to sam više puta pominjao, ne verujem da će eskalirati taj sukob, jer njima odgovara mir. E sad, to odgovara elitama, ljudima koji grade hotele, planove sve. E, mogu li elite da zauzdaju ove mule o kojima koji će priča? Upravo to, videli smo kad je bilo arapsko proleće. Elite su mislile jedno, a nešto se proširilo u stanovništvu drugo, i bilo je svega. Znamo kako je pao i šah u Iranu 79. i šta je bilo u mnogim drugim slučajima. Tako da, te elite prave planove i oni zaista očekuju, oni će primiti Putina, njima u interesu da bude saradnje sa Rusijom i sa Kinom i sa Amerikom, naravno, ona ostaje njihov tu centralni saveznik, misleći na Kraljevinu Saudijsku Arabiju, i naravno, ako treba da se nešto obavi u nekom u nekom prostoriju, u konzulatu u Istanbulu, obavit će se i da ceo svet tu zažmuri za to, i to smo videli da se desilo u proteklih 5-6 godina. Međutim, često se tu pravi račun bez krčmara ako se ne misli upravo na ovo što je kolega rekao, da neki građani su sada u cijelom islamskom svetu stvorili neku nekritičnu solidarnost koja ne kaže, e, učinjeni su i ovi zločini, nego kaže da oni od 48. godine nas, ja sam imao prošle godine, evo sad da iskoristite najavi, imat ćemo sledeće godine, sledeće nedelje ponovo ovu konferenciju u svetu 2024. u Hajatu. Znači, prošle godine smo na toj konferenciji imali slučaj da su neki ambasadori protestovali zbog inserta iz Schindlerove liste. Iako se Schindlerova lista dešava za vreme holokausta, pre stvaranja države Izrael, pre izraelsko-arabskog sukoba, ali oni vide sam problem u tome. Dakle, imamo te ljude sada u običnom stanovništvu od Malezije do Pariza, kako sam rekao, koji će svi kao jedan, ne 99%, 100% će biti na nekoj ideološkoj matrici koja možda u nekom momentu neće voditi računa šta planiraju ovi što grade hotele, skijališta i muzičke festivale. Jako, evo, slušali smo, rekli smo u Bosni, je govorio neki ratni komandant iz bosanske vojske, posle toga, opravdavajući Hamasov zločin, rekao, ste vi videli kad je Hamas došao na taj muzički festival, šta je on tamo zatekao? Blud, nemoral, drogu, znači oni smatraju potpuno opravdanim to što je Hamas uradio, jer se tamo neki ljudi drogiraju na festivalima. Znači, imamo stvarno jedan vrlo opasan narativ koji može da pokvari planove tim vlastodržcima koji planiraju ono pravljenje nove Evrope na arabijskom poluostru. Tako kažete vi, Kovičiću, hoće li taj prosperitet koje te elite forsiraju u poslednjih godina u ovom delu sveta moći da uzdrma ta masa koja se pojavljuje, koja ovako razmišlja upravo što je Čoban rekao? Da tako opet kaže hegelijanski, ona će i moći i morat će to da uradi. Ali u kome smislu? Dakle, upravo kad govorimo o čovečanstvu, kad govorimo o običnim građanima, da ne upotrebljam političke izraze, demos, populus, što ne znam,
Ali, znači, obični građani shvataju jednu stvar i taj nauk iz ovoga konflikta koji predstavlja na neki način kulminaciju svih ovih konflikata od 45. godine na ovom. To se gomilalo, prividni mir, sve je bilo lepo, ali sada je, naravno, to moralo da eksplodira. Eksplodiralo je na najosjetljivijoj tački, tamo gde je najzapaljivije, to je na Bliskom istoku. Ali građanstvo sveta shvata jednu stvar, da nema budućnost bez priznavanja na autonomiju. Dakle, evo, ja ću sad prvi put u životu pozitivno da kažem jednu rečenicu o Mao Tse-tungu. On je rekao, neka cveta 1000 cvetova. Znači, 1000 različitih autonomnih varijanti. Ovaj svet ima perspektivu samo ako niko neće da nametne svoju volju. NATO je bio, nažalost, faktor. Ja uopšte nisam protiv Zapada, inače, naprotiv, on je i kolevka velike demokratije, građanskih prava i tako dalje. Ali su se od 99. svinski ponašali, pre svega prema nama. Pa imam pravo da budem i ličan. Ali, najvažnije je ovako, da više nema te Fukuyamine priče, mi smo pobedili i zavladat će samo liberalni kapitalizam. Na jednom se otkriva jedna Indija, preskočili smo recimo u diskursu Indiju, preskočili smo, ja mislim, i finalnog dobitnika ovoga sukoba na Bliskom istoku i u regionalnom i u globalnom smislu. To je Turska. Primjer radi, to su potpuno nove sile. Evo, pojavljuju se incidenti, pojavljuje se Argentina, svašta se pojavljuje. Ništa ne ide linearno, ništa neće biti samo crno-belo, evo, da ne bismo ispali naivni kad kažemo, evo, pobedit će volja običnog sveta, 7 milijardi, koliko nas ima. Ne, ali će 7 milijardi već shvataju da ne može bez autonomizma. Znači, ako neko na Ceylonu u Šrilanci ima, da kažem, svoju specifičnost, ta specifičnost mora da se poštuje, s tim da onda oni moraju da poštuju specifičnost svih ostalih igrača u međunarodnom. Može da ide ta autonomija o kojoj vi pričate sa onim što jedan dobar deo sveta zastupa brisanjem granica? Pa, ja ne bih išao za tom modijalističkom interpretacijom. Ja mislim da će čak... Pa nije, nego opet ćemo doći na terenu da se sudari. Vidi, taj pluralizam ne ide na brisanje granica, nego on ide možda i na potvrđivanje neke vrste granica koje garantuju autonomnost. To je sad izgleda malo paradoksalno. Obično, mondijalisti su išli za onom pričom, ako hoće o miru u svetu, moramo sve da izbrišemo, sve da anuliramo i da svi budemo jedno, kao što je pevao John Lennon u Imagine-u. I tu je malo ideološki pogrešio, koga ja volim. Ali, svejedno, hoću da kažem, dolazi vreme autonomizma. Čak i ovaj BRICS, nisam ja zaluđenik za to, ali je ono što on, na što ukazuje, on ukazuje na to da je potrebno objedinjavanje po principu afirmacije svačijeg prava na autonomiju. Dobro. I ti malo pre kad si pričao i napomenuli smo na početku ovog razgovora i sad sve ovo što se dešava u svetu, sigurno i već je dalo znake, dovešće do odmazde u Evropi, jel prvenstveno. I ti puno putuješ. Prvo mi reci ovako, u poslednje vreme, tam ne znam gde si bio, jesi video i šta se menja po tom pitanju? Bezbednosti. Bezbednostno. I jesi li ti osetio neku promenu? I kakav je tvoj lični doživljaj bio, jel se nešto menja? Pa jutro sam video baš, dok smo čekali najavu da postoji opasnost za božićne vašare. Ako se setimo, u onom talasu terorističkih napada islamskih 2015. i 16. bili su targetirani i božićni vašari u Nemačkoj, u Belgiji, u mnogim evropskim gradovima. I uvek kada se zapadni ljudi iz zapadnog sveta opuste, a opustili su se na onom festivalu u Izraelu, kako šta god sada, ne idem u teorije zavere, da li je to bilo moguće da Mosad i kompletno oni to dopuste. Isto tako ovde, decembar mesec, pije se kuvano vino, ljudi su opušteni, dolaze iz svih krajeva sveta, skupljaju se, to je moment kada zaista je teroristi mogu da deluju. Nisam primetio, bio sam, evo, najskorije što sam bio sam u Londonu i to sam bio baš između dve velike demonstracije koje su imali ovih propalestinski, koje su bile masovne, i sutra nakon onda odlaska su bile demonstracije solidarnosti sa Jevrejima, znači protiv antisemitizma, koje su isto bile dosta masovne, a tada kad sam bio sam samo u Downing Street video mali skup za Ukrajinaca koji su nešto govorili protiv Putina i mali skup propalestinski. Nisam stekao utisak da se to sad na taj način reflektuje, ali ako gledamo društvene mreže, onda Maltene, London je ko Kandahar. Je li tako?
onda to bukvalno vidite samo neke žene. Mislim, u Rimu smo uvek mogli da vidimo karabinjere sa onim dugim cevima, ali bili su mi prijatelji neki kažu da je sad utrostručeno. Pretpostavljam. I mislim, meni nikad ne smetaju ljudi koji su i u našoj zemlji i bilo gde koji su tu da čuvaju mir i red sa dugim cevima ili kako god. Prosto živimo u takvim vremenima. A onda opet, to što mi to sve sad vidimo odmah istog sekunda na Twitteru i na, to jest X-u i na društvenim mrežama, statistika nas onda porazi. Pričali smo o tome. Po mnogim faktorima mi danas živimo u najboljem od svih dosadašnjih svetova. Znači, najmanje siromašnih, najmanje mrtvorođenih beba, najmanje mrtvih u ratovima, najmanje mrtvih u terorističkim napadima. 70-ih, 60-ih, 70-ih i 80-ih je bilo u Evropi više mrtvih u terorizmu koje su radili ETA, IRA, Crvene brigade, Baader-Meinhof, ovaj nego, imali smo, sad sam baš u Crown ponovo gledao tu sezonu kad ubijaju Mountbattena iz Ire i ono pevaju 13 gone, not forgotten, we got 18 and Mountbatten. Znači oni su ubili 18 britanskih vojnika i još Mountbattena za osvetu. I to se dešavalo u Velikoj Britaniji svake nedelje. Mogu da dodam još jedan karakterističan primjer. Menahem Begin i Ičak Šamir, oni su bili teroristi iz ugla pravosuđa Velike Britanije, zato što su digli čuveni hotel King David, on je sada rekonstruisan, imao sam neče prilike u njemu i da se vidim s nekim od tih važnih ljudi. Oni su ga digli u vazduh i pobili 90 ljudi od toga. 45, ili koja je da. To je bio engleski protektorat, britanski protektorat. Dakle, nije to bila ničija zemlja. Ni jevrejska, ni palestinska. Otomanski protektorat, pa britanski protektorat. Ali oni su klasični teroristi. Oni su bili i proglašeni za teroriste. Međutim, kao što se desilo i sa UČK, prvo su bili teroristi, pa onda kada je to iz političkih razloga bilo oportuno Zapadu, onda su proglašeni za oslobodilačku. Da. I izašla je sad jedna jako zanimljiva informacija. I kad ste bili ranijih puta ovde, sigurno smo bar jednom ponovili ta 2024. jako važna, izbori u Americi, izbori za Evropski parlament, i nismo nikako pominjali Rusiju. Evo sad izašao datum za predsjedničke izbore, 17. mart. 17. mart 24. izbori u Rusiji. Na kojoj su oni lestvici od ovih veoma važnih izbora? Pa mislim, naravno da su važni, ali tu niko ne očekuje da će se desiti bilo šta, zato sam se nasmejao, bilo šta neočekivano, prosto eto. Videli smo kada je bilo neki pokušaja da se neizbornim putem nešto promeni u Rusiji, kako je onaj avion samo pao. Je li tako? Tako da ja mislim da to pao avion ili pao neko kroz zatvoren prozor na petom spratu, prosto tamo se te stvari ne rešavaju na izborima istorijski. Videli smo, mislim, nažalost po ono ruski narod koji je veliki narod i koji je kolevka zaista ozbiljne kulture, i meni je uvek drago i često razgovaram sa Rusima i u vozu Novi Sad, Beograd, i na Novoskim ulicama možete češće čuti ruski ovih dana nego srpski, i drago mi je što su oni ovde, iako je to teška sudbina, jel tako, migrante, izbeglice. Međutim, u Rusiji se prosto od svih onih ubistava careva, revolucije i svega, stvari ne rešavaju tako kako se rešavaju u Evropskoj uniji i u Americi, tako da od tih izbora ne očekujemo ništa. Znači, oni će se desiti, to je protokol, je? Pa, prosto je protokol, da. Koji će što kažete vi? Šta da kažemo, mislim, također jedna od dobrobiti ove situacije, što svi ljudi počinju otprilike da slično misli i da slično percipiraju probleme. Jer ranije je bilo uvek onog ideološkog opredeljivanja, recimo posebno u vreme Sovjetskog saveza, s jedne strane NATO, s druge strane Sovjetski savez, pa su onda pojavili i nekakvi malo manje igrače, kao što je recimo Islamska zajednica i tako dalje. Međutim, ono što je veliki kapital trenutka jeste da su se stvorili uslovi da može da se razgovara na sličnim pretpostavkama. Mi imamo jedan, ajde da tako kažem, malo paradoks. 60. godine, pa boga mi 70. godine, mi smo tu imali kao neku vrstu fermenata svjetskog javnog mnenja velike intelektualce. Da, Jean-Paul Sartre, Bertrand Russell, ne znam, poslije pojavio i Noam Chomsky i mnogi drugi. Čak i naših ljudi bilo koji su imali veliki ugled, kao recimo Vladimir Dedijer u okviru Russellovog suda. Pa su se tako nekako smirivale tenzije. Mi danas nemamo velike intelektualce. Dakle, nemate vi glas kao... To sam hteo da ostavim za kraj tu priču, ali sad, apropo ovih
izbora. Gospodin Bisanić je pre neki dan, pre dva, tri dana za Tanju dao intervju i rekao sljedeće godine 70 izbora u 40 zemalja će... Novi ambasador u Saudijske Arabije. Saudijske Arabije, da. I sad vi kad vidite tu brojku, 70 izbora u 40, rekao bi, pa desit će se, promenit će se, krenut će ovaj svet nekim novim putem, svi se nadamo nekim razumnim, ali to će... Menja, znači, postoji to istorijsko klatno. Znači, činjenica je da je... Jesmo mi nestrpljivi, jer mi nemamo to razumevanje da se istorija i da se taj poredak ne menja tako naravno. Prvo ovako, znači, mi smo u promenama i sada. Tako je, nijedan veliki sistem ne može naglo da menja svoj kurs, tu postoji inercija šta god ljudi mislili. To je otprilike ona priča da avion ne može da zavrne za 90 stepeni ili bi pao. Dakle, to je slučaj i sa velikim sistemima. To bi bilo naivno očekivati, e, sad će se promeni. E, sad će doći Trump, pa će Srbija da... Ne, daleko od toga. Ili, na primjer, pobedio Robert Fico, e, sad će se raspadne NATO pakt. Ili pobedio ovaj u Holandiji i tako dalje. Ili jednostavno oglasio se, na primjer, veliki čovjek, sigurno autentična ličnost, malte ne jedan od gura ovog te autonomizma, Viktor Orban, primjera radi. Evo ovako, ja dajem stalno na primjeru Đorđe Meloni. Znači, ona je došla na talasu jedne glasačke volje, jedne biračke volje. I ja to stalno navodim. Čim je došla na vlast... Sad nema većeg Atlantiste od nje. E, aj recimo da nije to, ali je promenila retoriku u tom pravcu u kome kažeš. Ali, oni koji su je izabrali, oni nisu promenili svoje mišljenje. Znači, oni samo razumeju realnost da je neophodno da oni koji se usklađaju sa vodećim silama alijanse, NATO-a, Evropske unije, sve transatlantske zajednice, sasvim sve jedno, da oni ipak moraju na neki način da usklađaju mišljenje. Međutim, izvesno je da se nešto menja u raspoloženju čovečanstva, a da to ide i dalje tvrdoglavo, insistiram na tome, u pravcu autonomizma svih. I kada, pazite, kad vi sad u Evropi, oni kažu mi smo zajednica vrednosti, kako zajednica vrednosti čoveče? Holanđane misli jedno, Slovak misli drugo, Poljak misli treće, Viktor Orban misli četvrto. Dakle, nema apsolutno zajedničkog imenitelja. Da li je to dobro? Ja mislim da jeste dobro, zato što to diversifikuje svetsku ideološku, intelektualnu scenu, etičku scenu i tako dalje. Dakle, mi sad prisustvujemo... Da li u isto vreme i onemogućava funkcionisanje Evropskoj uniji? To je tačno, ali svejedno, mi, vidi ovako, ja sam euroentuzijas samo zbog toga da bi moj narod živeo pod istim krovom kad smo već promašili situaciju da živimo u Jugoslaviji pod istim krovom, pravnim, političkim, kulturnim i tako dalje. I zbog toga sam za Evropsku uniju. Na kraju kraja mi smo i geografski tu, ali ja se ne pitam, niti se niko od nas pita, ali ako bih volao da vidim neku Evropsku uniju, ona bi pre bila na tragu ovoga da to bude Evropska unija jedinstva različitosti, a ne unisonosti jednoumlja. Jer smo mi jednoumlje platili skupo u komunizmu. Da. I hteo sam i ovo da komentarišemo da su von der Leyen, Charles Michel i Borelj otišli, kako piše politika, u nemoguću misiju u Kini, a sa zadatkom da malo pokidaju te čvrste veze Putina i Xi Jinpinga, ali hoću ipak da za kraj, mnogo smo ozbiljnih tema prošlo, ću da malo relaksiramo. Ali bio si i u Americi. Bio je u Americi, jesam. Dobro, ajde sad, pa to je mnogi iznenadilo, su mislili da tu sad nema nikakve saradnje, da je to novi hladni rat i tako dalje. Da dodamo da i Modi bio u Americi pre 6 mjeseci. Pa da, naravno. I nije se baš vratio sa identičnim stavovima sa kojima otud. Tako je, znači prosto sile se prilagođavaju interesima, nema tu sad ono neke večno zadate mržnje i večno zadatih gledao sam, ne znam, ste gledali Napoleon film sad koji se pojavio, gledao sam ga baš u bioskopu u Londonu i bilo mi je zanimljivo da gledam kako britanska publika reaguje na neke Napoleonove izjave o Englezima i Britancima. Pa prosto i u tom filmu vidite, sad smo s Austrijom protiv ovih, sad Austrija i Rusija ratuju protiv nas, pa onda Engleska, pa na kraju su prosto... Da, te kombinacije su se pravile... Tako je, kombinacije su tu, ali onda na kraju balade ostaje neko ko je ostao upisan u istoriju zbog neke velike stvari, a neke od tih premijera koji su danas... kao neki lider i neki zemalja, niko se više neće sećati već za 2-3 godine. I ono što ste malo pre vi pomenuli, ja vam rekao, pričat ćemo o tome, evo sad ću to. I što sam zapravo, ovaj mi je privukao naziv pažnju, ne znam da sam pročitao juče ili danas, najmoćnija žena, Ursula von der Leyen, i sad razmišljam, pre 7-8 dana kad je umro Henry Kissinger, i sad znamo šta je bio i
koja veličina i koliko dugo prisutan je od 60 i neke Harry Kissinger tu i mi sad čitamo da je neka Ursula von der Leyen koja, kao što ste rekao, nećemo se ni sećati, verovatno 25. već. U svemu ovome što se menja, hoćemo li mi dobiti neke nove kvalitetne ljude, neke nove lidere, neke nove Kissingere, neke nove, nekog novog De Gaulle-a, ne znam koga. Sad neću da idem onim da to vreme, dobro vreme, ulenji ljude pa se rađaju, stvaramo loše lidere. Hoće li ovo vreme koje je svakako turbulentno i loše, ćemo li konačno videti neke nove ljude, neke jake ljude koji će voditi ovu planetu? Pošto svi zajedno učestvujemo u različitim emisijama i diskusijama na ove teme, kako bih rekao, poraznog sveta u kome živimo, ovo je prvi put da je neko se setio De Gaulle, bar iz mog svakati čast. Vesna Pešić se setila 2012. A dobro, to je 2012. Ja sam amater, ona je profesionalna. Sam poređenjem, da. I da podsjetimo samo naše gledalce, dakle, da on je također bio euroentuzijasta, ali za jednu drugačiju Evropu, a ne samo za Monevu Šumanovu, dakle, on je govorio do Urala. Naravno, Ural opet metaforično, mislio je zapravo do Vladivostoka. Kao zaista jednu zajednicu vrednosti. Ja zaista ne razumijem kako to misli da amputiraju Čajkovskog, Dostojevskog. I to je interesantno, Vedrana Rudo, nisam vam neki njen fan, ali dobro rekla, kaže, oni nisu ni pročitali Dostojevskog. Kako će te tako nazovi elite, recimo, u Ohaju nešto da uopšte razmišljaju o perspektivi sveta, ako uopšte ne znaju, oni ne znaju ko je Dostojevski. Isto je tačno. Pa ja sam razgovarao sa njihovim intelektualcima sa koliko god hoću. E, pa uglavnom, tanjušno, što bi se rekao. Znaju, čuli su za Roja Medvedeva, zato što je rekao da je Šolohov ukrao Tihi Don od nekog belog oficira. I tu se završava, kako bi rekao, horizont njihovog poznavanja svetske kulture. Ali nema veze. Dakle, ovde, malo pre smo konstatovali, znači, ne postoje elite na nivou super talentovanih pojedinaca, super odgovornih pojedinaca i ljudi koji imaju prosto taj kapacitet da pokrenu neke procese u svetu. Možda i ne treba više da očekujemo tako. Možda je sada bolje da prenesemo svoja očekivanja na ovo što smo rekli, na populus, na masu, na građane širom sveta, koliko, zašto? Oni će da iznedre male lidere, a nama su možda sada i potrebni mali lideri koji će u svojim matarima, u svojim regionima da predstavljaju najviše vrednosti čovečanstva, jer verovati da će da se ponovo rodi Bertrand Russell, to možda je za 500 godina. Pa meni malo ono za one moje 4 godine na političkim naukama, to mi baš ne uliva pažnju tih malih lidera. Šta kažeš ti? Isto tako, svi koji gledamo, čitamo knjige, gledamo filmove, serije o tim svim velikim ličnostima, o Čerčilu. Prosto mora biti moment kakav je bio 1940. da neki Churchill kaže we shall fight on the beaches, borit ćemo se na plažama, borit ćemo se u vazduhu, borit ćemo se na ulicama gradova. Nekako svi ovi izazovi... Ali sad to ne želimo da čujemo. Pa, želimo, zašto ne želimo? Ja mislim i naravno Zelenski je nekoliko puta parafrazirao baš, mislim, konkretno taj govor we shall fight on the beaches je Zelenski par puta parafrazirao kako će se boriti protiv Rusa. Ali, hoće li Zelenski ostati upamćen u istoriji kao veliki... Pa ja sam te pitan, je li ti njega percipiraš kao nekog od tih lidera? Pa ne znam, mogao je da bude. Njemu je istorija stvarno namestila mogućnost da bude veliki lider i velika istorijska ličnost. Ne znam, nije se to završilo, ne znamo šta će biti, ali njemu je stvarno namestila. Prosto, ovi u Evropi, ok, teroristički napad, kriza, pa malo inflacija, pa malo logistički lanci popucali, pa pandemija. Znači, pandemija je isto mogla da rodi lidere. Šta se desilo u pandemiji? U centru Evropske unije, na 20 km od Brisela, od sedišta Evropske unije, su starci i starice umirali, znači kao muve u staračkim domovima, nisu hteli ni da ih leče posle 70. godine. Mislim, imali smo jedan potpuni raspad svega. Jeste, Italija, Lombardija, one slike smo se nagledali. A mogli su tu da budu, da kažu, evo, ja sam Čerčil u borbi protiv virusa i bio onaj portugalski neki admiral, čini mi se general koji je tamo bio šef kriznog štaba, kao primer nekoga koji je napravio rezultat i on će verovatno biti zapamćen barem u portugalskom narodu. Mislim da ovi formati koje mi gledamo sad kao na traci, ne znam da li će neko od njih ostati upamćen. Da.
Na početku uranka, i ovim završavam, kraj godine, svode se liste, sve se broji, ta neka statistika izlazi i na Google-u objavili su koje su to stranice najposećenije bile, i to je ChatGPT, Oppenheimer i ne znam šta je bilo treće. Taylor Swift je Time-ova. Taylor Swift je Time-ova Person of the Year. Jeste, da, da, to sam jutros video. I onda je kolega jedan baš rekao da bi Aleksandra Prijović trebala da bude ličnost godine ovde u regionu zbog ovih pet koncerata u Zagrebu, zbog te neke nepodeljene energije. Ja sam bio baš tog dana u Zagrebu prošlog vikenda kada je bio prošli koncert. To su stvarno bili, ne sad klinci neki od 19 godina koji slušaju narodnjake po kafanama, nego ljudi iz svih sfera društva, i onda izišla Jelena Rozga Hrvatica i Brena, koja je, jel tako, Bošnjak, i njena, jel tako, svekra su izišle zajedno, pevale. To je dalo jednu potpuno novu perspektivu i te hrvatske publike i čitavog regiona, i ja mislim da Aleksandra Prijović na neki način treba da bude srpska, jugoslovenska Taylor Swift regionalna, i da bude lično zgodno. A šta si ti najviše pretraživao? Možda se setiš? Vidio sam da je ChatGPT, ja sam ga malo koristio, čisto da vidim kako to sve funkcioniše. Neki moji prijatelji kažu da im je mnogo pomoglo u poslu, da su prezentacije koje im je napravila veštačka inteligencija im donele nove poslove. U poslu koji ja radim, još uvek to nije u toj meri prisutno. Znači, meni je... Ja uporno odbijam i da pogledam kako to funkcioniše. Taylor Swift i Aleksandar Prijović kao pobeda emocije nad kompjuterom i pobeda nečeg što nijedan algoritam nije mogo da izbaci pre 3 godine, ni jednu ni drugu, evo to se desilo. Šta ste vi najviše pretraživali? Možete da se setite. Ja samo izvlačim jedan zaključak. Ono što je meni veoma bitno, dakle, kao pripadniku mog naroda koji je zaista prošao za 100 i nešto godina teške golgote, velika stradanja, meni je izuzetno bitno da smo mi ponovo na putu uspeha, i najvažnije je da mi emitujemo pozitivne signale. Ko se jedini danas u Europskoj uniji ili u svetu generalno zalaže za restituciju međunarodnog javnog prava? Srbija. Znači, svi drugi gledaju kako da zaobiđu, samo Srbija govori, perspektiva čovečanstva je u međunarodnom pravu. Također, ovo kad smo govorili... Znači, mi smo dobar primjer. Mi smo odlični, mi smo jedini primjer, a i Prijevićka se uklapa u to, da tako kažem, na drugoj skladu. Ja ne slušam tu muziku. Ako i vi znate za Prijevićku, onda... Pa morao sam da otvorim Google, pristojna osoba. Inače, moram da kažem da je Beli Manastir i Baranja jedno od najlepših geografskih mesta, i čini mi se da to važi za Baludžistan. Baludžistan i Baranja da su mesta gde sunce je najlepše svijet. Ona je poreklom odatak. A ona je odatak. Mnogo vam hvala na ovom razgovoru. Hvala i tebi.